Zahvaljujem svoju kolegu. Polako, Stefane, polako! Pa evo ti ovaj za sebe. Iš, vrate mi je. Ajde, Aleksa, idi, vuci! Ajde još, da gradi! Jači si, jači! Najevi su bili, da puno sam izvrčio. Noće sve prekinuli letovo. Ovo talas je što je bila, ne, ne, oluja neka. To su danas tek očekali. Da, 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 da. Da. Thank you.
Jedna samo ima. Aj Filipe, ko protiv ovih, a neće. Ja rekao sad će da gol ko prošle utakmice što je dao. Isto tako. Pa isto tako je dao. Da, sa istog mesta je dao. Prošli. Jedna lopta bila je. Aha. Ej. Upropasti loptu bez osnovna. Tako lako vidim. Gde ga ubiš? Ajde, vuci prema golu, idi!
gradije. Tako je. Daj neku mi predao. Uđi da ide u prostor, da su mogli se vraći. Neću uđi, neću. Neću doći. Tako, baj. Offside. Stay.
igra desno krilo. Pazi, bre, ja! Treće što ne znam. Čuva on za uzgoj. Mili. Ajdes. Hvala što pratite kanal.
Dajmo loptu, aman, brate, mili. Thank you.
Stefane. Bravo Stefane. Što sad je odlično istrčao. Pa dobro jeste. Rizično. Pa. Ja sam na to, da se ne bi mogao da.
Tad se i diže, to se treba naučiti da se tad i diže kad primiš loptu, ne dok nisi primio loptu. Yeah.
Thank you.
Ne, ne, ne. A što? Marija. Marija. Ne, ne, ne mogu, hvala. Thank you.
dalje. Bravo, Stefan. Druga! Tutti, bre! Thank you.
Come on, buddy.
Povuci sada.
Ajde. Njemu trebalo vremena da vidi pomoćnik šutio da je digao Tako!
3-0. Dobro je Mirjan. Da. Thank you.
Ne treba mi moje mogu.